Faraon odbija da pusti Izraeljev narod. Mojsije i njegova porodica uputiše se u Egipat. Pre nego što stigoše tamo, naiđoše na Mojsijevog brata Arona, baš kao Gospod što obeća. Oni prvo okupiše sve glavešine među Izraeljem. Gospod koji govoraše Abrahamu, Isaku i Josifu, zna sve vaše jade i sad će vas izbaviti, reče Aron. On obeća da će potomcima Izraeljevim podariti zemlju u kojoj će se nastaniti. Sada će vas povesti do te zemlje. Prolomiše se usklici veselje. Ljudi se silno obradovaše. Nedaćama njihovim napokon je došao kraj. Nakon toga Mojsije i Aron zamoliše za prijem kod Faraona. Gospod Bog Izraeljev kaza da moraš pustiti sav njegov narod da ode slobodno iz tvoje zemlje, reče mu Aron. Koji vam je to Bog? Upita Faraon. Ja njega ne poznajem. Sigurno se neću pokoravati njegovim naredbama. On se okrenu svojim slugama. Poterajte ove lenje, besposlene robove nazad na posao. Tada dade nova naređenja egipatskim goničima robova koji behu zaduženi za radnike. Goniči su šibali narod i ponašali se prema njima gore nego ikada. Narod beše ogorčen i kivan. Bog obeća da će ih izbaviti, a umjesto toga život postade još teži. Njihove glavešine pođoše Mojsiju i Aronu i rekoše im šta misle o njima. Mojsije stade očajavati. Poveri se Gospodu koliko je zabrinut i razočaran. Pričekaj, Mojsije, reče Bog, jer ja ću ispuniti svoje obećanje. Ali pošto me Faraon ne htede poslušati, morat će da nauči mnoge mučne lekcije. I moj narod spoznaće koliko je njihov Bog veliki i moćan. Žabe, bube i tuča. Mojsije i Aron pođoše natrag Faraonu i upozoriše ga da će svakakve nevolje snaći Egipat ako ne posluša Boga i ne oslobodi njegov narod. Ali Faraon se samo nasmeja i ne pridade nikakav značaj njihovim upozorenjima. A Gospod održi svoje obećanje i posla 9 užasnih nedaća na Egipat. Sve po njegovoj zapovesti. Nakon svake Mojsije je odlazio kod Faraona i davao mu priliku da se predomisli i posluša, ali svaki put Faraon odbije da im usliši želju. Najpre Mojsije podiže svoj štab i po zapovesti Božjoj i životvorne vode reke Nila koja napaja čitav Egipat pretvoriše se u gustu crvenu lepljivu tečnost. Potom iz gadne vode iskočiše žabe i krenuše skakati na sve strane, u kuće, postelje i ognjišta. Isprva dvorski čarobnjaci pokušavahu da imitiraju Mojsija i čine kojekakve čudesne trikove, ali ništa ne mogu učiniti da očiste vode Nila i oteraju žabe. Mojsije se pomoli Bogu i žabe pomreše. Ali čim prođe nevolja, Faraon se ponovo predomisli i opet reče Mojsiju i Gospodu, ne. Tada Gospod posla svakakve bube da zuje i ujedaju i dosađuju ljudima i stoci.
Faraon je opet obećavao Mojsiju da će pustiti njegov narod da ide ako ih Bog oslobodi te nevolje. Svaki put Mojsije bi saslušao Faraona i svaki put Faraon bi se predomislio čim bi nedaće minule i ponovo bi odbio da pusti narod Izraeljev. Krave, konji, magarci padali su mrtvi od raznih bolesti, a ljudima su iskakali bolni i natečeni crveni čirevi. Faraon je i dalje govorio ne. Naiđe bezbroj gladnih skakavaca koji poput crnog oblaka progutaše čitave useve. Nakon toga zemlja utone u crnu, neprođernu pomračinu 3 dana bez prestanka. A u zemlji Gesemskoj narod Izraeljev bio je bezbedan od ovih nedaća. Gospod je pokazao da je moćniji od svih bogova Egipta. Ipak Faraon i dalje ponavljaše ne. Nakon svake nedaće koje zadesi Egipat, Mojsije i Aron odlazili su Faraonu, molili su ga da se predomisli i posluša Gospoda, ali on je odbijao da se pokori i tako da spase svoj narod od novih jada. Kada mu Bog posla posljednji znak, potpunu pomrčinu, koja potraje 3 duga dana, Faraon se strašno razgnevi, gubi se odavde, vikao je Mojsiju, da te moje oči više ne vide nikada. I neće, odgovori Mojsije. Ali pošto ne želiš da promeniš svoju odluku, Gospod mora da učini još jednu užasnu stvar, onda ćeš pustiti njegov narod da ide. Gospod reče, u ponoć ću poći kroz ceo Egipat i svako prvorođeno muško dete u porodici umreće. Od palate do najsiromašnije kolibe. Ali tvrdoglavi Faraon i dalje ne slušaše Mojsija. Gospod saopšti Mojsiju da će Izraeljev narod biti pošteđen ove poslednje i najstrašnije nevolje, kao što ih je sačuvao od svih pređašnjih. Ali ovoga puta moraju slediti Božje uputstva koje će im Mojsije preneti. Ako svaka porodica učini kako im Bog zapoveda, njihov najstariji sin bit će pošteđen kada anđeo smrti prođe zemljom. Mojsije ponovo okupio glavešine Izrailja. Slušajte pažljivo, reče im on, jer večeras će Božji anđeo smrti proći kroz Egipat i odneće život najstarijeg sina u svakoj porodici ove zemlje. Ako želite da sačuvate svoje najmilije, evo šta vam je činiti. Recite svakom ocu da izabere valjano, zdravo, mlado jagnje ili jare iz svoga stada. Neka ga zakolje i krvlju njegovom poprska vrata i dovratak na kući svojoj. Mati u svakoj porodici neka skuva od mesa posebnu večeru. Kada padne mrak, porodica ne sme izlaziti iz kuće. Krv na vratima bit će znak Bogu da ste vi njegov odan narod i on neće dopustiti anđelu smrti da pohara vaše porodice. Kad vas deca upitaju šta sve to znači, recite mi da je to gozba za Pesah, Božji Pesah, vreme kada Gospod prolazi kroz vaše domove i štiti vas, dok svi egipatski prvorođeni sinovi umiru. Od tog dana pa nadalje narod Izraeljev sačuva pomen na taj događaj i stade obeležavati Pesah
svake godine, sećajući se te kobne noći kada ih Gospod sačuva od nesreće. Bekstvo iz Egipta s Bogom. Te noći kada Gospod posla zadnju užasnu nesreću na Egipat, svi Izraeljci ostadoše spokojni u svojim domovima. Majke zgotoviše slasnu večeru od pečene jagnjetine, kao što im Bog zapovedi. Ali kad sedoše da se njom počaste, ostadoše obučeni u odeću za izlazak, jer Mojsije ih je upozorio da budu spremni da pođu iz Egipta, čim zapoved stigne. U ponoć se podiže stravičan lelek iz svih domova egipatskih. Faraon posla po Mojsija i Arona. Odlazite, grmeo je on, odlazite, ni dan se više ne zadržavajte u mojoj zemlji, uzmite svoje žene i decu i stoku i sve što imate, samo nas ostavite na miru. Mojsije odmah posla taj glas po svojoj zemlji Gesemskoj. Došlo je vreme da se krene. Očevi požurivaju majke s pripremama. Testo koje ostaviše da naraste ne beše još spremno, te ga umotaše u krpe i poneseše ga sa sobom zajedno sa doncima i tiganjima. Čitave porodice pokuljaše na ulice iz svojih domova, uputiše se ka rečenom sastajalištu. Ovce i koze koje povedoše sa sobom, uzbuniše se i stadoše blejati, meketati, otežavajući im kretanje. A Egipćani izađoše u svojih kuća, moleći Izraeljce da pohitaju. Toliko su žudele da ih što pre otprave iz svoje zemlje, da im darivahu i zlato i srebro i ogrlice i grivne i kojekakve dragulje. Silno su želeli da se Izraeljci sklone, da još neka nova nesreća ne zadesi zemlju. Gotovo se i ne osvrnuši, čitava reka ljudi pođe na put s Mojsijem na čelu. Napokon se Božji zavet počeo ostvarivati, te se oprostiše od Egipta za sva vremena.